Niko nije mogao da pretpostavi koga će Koraćeva da izabere. Ovo nedeljni vođa Ana Korać dvomila se između četvoro zadrugara za koje je tvrdila da se ne zna ko je u koga zaljubljen, pa je tako počela da pojašnjava o čemu se tačno radi. Ovde se ne zna ko je u koga zaljubljen, Nikoli, Brandon ili Bane i Ivana. Ne zna se ko pija, ko plaća. Prvo ću da spustim Baneta. Juče se desila jedna situacija na garnituri da Orozović i Ivana su pričali, a Brandon je izljubomorisao. Dakle, ću da stavim Orozović i Brandona, pa da napokon reše svoj problem, rekla je Ana. Mislim da nije okej ovo od Ane što je uradila. To da smo joj interesantni nije istina, kukale na krevetu, prokomentarisao je Orozović. Pričao sam sa Drvetom, meni nervira što on pravi žrtvu od sebe, gde ga je Ivana tešila i stala na njegovu stranu, a ja sam se iznervirao što od mene prave negativca. Ivana je sve teatralno napravila, mislio sam da se muvaju, pa sam im prekrio ćebetom. Otišao sam u spavaću sobu i objavio da su se Ivana i Oro smuvali i da ga više ne prozivaju da je osoba koja voli isti pol. Mislim da se Nikola primio na Ivanu, ona se trudi oko njega, ali mu ne daje povratnu informaciju. Oroz mene podsjeća na moju bivšu devojku kada mi poklopi, slušaju, kada ide ispred mene, ode mi usred priče, mene to stvari zaista nerviraju. Meni je bilo u interesu da mi uspostavljamo neku komunikaciju, ulazimo u klinč, ne mogu da verujem da mi možemo ni pred emisije da sklopimo primirje, objasnije Brandon. Nakon izbora potrčka, Ana Korać odabrala i omiljenu osobu. Imam dve ženske osobe koje najviše volim, da mogu, obe bih povela. Sa sobom vodim jedno krupno kolane, vodim Taru. Sa Matorom sam već bila u hotelu, nedostaje mi da se družim sa Tarom i da pričam o svemu, rekla je Koraćeva, a Simova je bila oduševljena.